Dragi prijatelji, mnogo ste mi puta pisali i tražili da obradim upravo ovaj slučaj koji se desio davne 98. godine u Rumi, kada je ubijena mlada devojka, studentkinja Marija Livada. A ko je bila Marija Livada? Marija je rođena 1976. godine u Rumi, od oca Đorđa i majke Dobrile. Tamo je živela sa svojom porodicom koja je važila za jednu veoma uglednu porodicu, ne samo u Rumi, nego u čitavom tom okrugu. Ona je imala i mlađeg brata, a njen otac Đorđe je bio direktor jednog giganta u tom kraju, Agro Rume. Đorđe Livada je voleo i sport. Pre svega voleo je fudbal i mladim ljudima koji su se bavili sportom trudio se da izađe u susret. Fudbalskom klubu 1. maj iz Rume ustupio je i zemljište na kome su oni napravili teren da bi igrali taj fudbal. Đorđe Livada je zapravo bio čovek koji je imao ispravno razmišljanje. I Đorđeva deca su pre svega bila divna i lepo vaspitana deca i bila su dobri učenici. Marija je bila odličan učenik i u osnovnoj školi, a kasnije je upisala i gimnaziju. Završila je gimnaziju takođe sa odličnim uspehom. Nažalost, Marijina majka Dobrila je umrla 1995. godine. Marija, njen otac i brat ostali su sami u kući. Za njih je to bio veoma veliki udarac i prosto su bili zbunjeni situacijom u kojoj su se odjednom našli. Te iste godine Marija upisuje fakultet za sport i fizičku kulturu u Novom Sadu. Volela je sport jer ju je otac od malih nogu vodio na utakmice. Inače, iskreno, Marija je bila onako pomalo muškobanjasta devojka. Volela je da vežba, da ide u teretanu, nije nosila haljine, oblačila je uvek one trenerke, patike, taj dizel fazon je bio tada u modi u tim kancerogenim 90. godinama. Kao osoba, Marija je bila neustrašiva. Ničega se ona nije bojala. Maštala je o tome kako će jednog dana biti nastavnica fizičkog vaspitanja i kako će raditi sa decom. U medijima, koliko sam ja uspeo da pročitam, nigde se ne navodi, niti neko ima saznanja bilo kakvog, da je Marija u tom periodu imala dečka, što je za devojke u tom uzrastu i u tom dobu jako bitno, s obzirom da su u nekim godinama kada im treba podrška, recimo mladića, i jednostavno ulaze u taj period kada počinje zabavljanje, kako je sasvim prirodno i normalno za svaku mladu devojku. Ona je redovno davala ispite, a vikende je koristila kako bi dolazila kod svoje porodice u Rumu. Tamo je imala društvo i susedstva i pre svega i škole. Svi su je znali kao veoma veselu i lepu devojku, bila je prelepa. Tog 27. februara 1998. godine bio je petak. U popodnevnim časovima ona se sprema, tušira, šminka se i izlazi uveče u grad. Gde je ona išla, po kojim klubovima, šta je sve bilo tada najomiljenije u Rumi, to je znala samo ta ekipa sa kojom je ona bila te večeri u društvu. Ali ono što se sa sigurnošću zna, ona je viđena u jednom trenutku kako ulazi u klub Alcatraz, koji je u tom periodu bio jako popularan u Rumi i ne samo u Rumi, nego u čitavoj toj okolini. Ulazi u taj kafić i nestaje. Gubi joj se svaki trag. Sledećeg jutra mlađi brat se sprema za srednju školu, njegove sestre nema. Nastaje velika panika. Tada još uvek nisu bili mobilni telefoni, još uvek su se koristili oni pejđeri, ali Marija nije imala pejđer, imao je njen otac zato što je bio direktor. On je u panici, zove njene drugarice, niko ne zna da kaže gde je Marija. Na kraju je Đorđe otišao do policijske stanice u Rumi i prijavio je nestanak svoje ćerke, Marije Livade. Policija pokušala je da smiri Đorđa jer su ga znali,
Rekli su, Đorđe, da raspitat ćemo se po gradu, da li ju je negde neko video, a kasnije ćemo napraviti depešu, ako se ne pojavi i ako ne saznamo, možda je kod neke drugarice, a možda je otišla i kod nekog dečka, možda ona ima momka tamo gde studira, možda je ovaj došao po nju. Ajde da vidimo, možda će se javiti. Nedolazak ćerke, velika uznemirenost, ne samo u njihovoj kući, nego kompletna porodica, pa i komšije, počinju već da pričaju, da se raspituju da li je neko video Mariju, da li ima neko saznanje gde bi ona mogla da bude. Za sve to vreme policija traži gde bi mogla Marija da bude. Pozvali su sve njene drugarice, poznanike, međutim uvek je bio odgovor negativan. Niko nije znao gde je Marija. I sve je to trajalo do 1. marta 1998. godine. U inđijskom naselju Aleje slučajni prolaznik je pronašao ugljenisani leš i policija je odmah pozvala kompletnu operativu, ne samo iz okolnih gradova, nego su pozvali i ljude iz krimi službe iz Novog Sada, pošto je Novi Sad bio nadležan za ovu oblast, da bi uradili uviđaj. I počela je obrada ugljenisanog ženskog leša, za koji su odmah ustanovili da se radi o mlađoj ženskoj osobi i obavestili su sve lokalne policijske stanice, a naravno centralnom depešom i sve policijske stanice u Srbiji. Da li se negde u nekoj policijskoj stanici vodi evidencija u dežurnoj službi da je prijavljen nestanak neke mlade ženske osobe? I gle čuda, odmah se javila policija iz Rume. Leš ove mlade osobe je prebačen na obdukciju u Novom Sadu. Te 1998. godine DNK analiza nije bila u širokoj upotrebi, bila je tek u svom povoju. U Srbiji se samo primjenjivala u Beogradu. I to u jako retkim slučajevima. I to tako što bi se uzorak nekog tkiva, odnosno DNK, uzeo ovde i slao se u inostranstvo. Odgovor se nekada čekao i po nekoliko meseci, a nekada i duže. Tako da ja verujem da je identifikacija ugljenisanog leša pokojne Marije Livade utvrđena na osnovu njenog zubnog kartona, koji je uzet iz Rume i poslat na veštačenje u Institut za sudsku medicinu u Novom Sadu, gde se upravo obdukcija i radila. I na osnovu zubnog kartona utvrđeno je da se radi o Mariji Livadi. Takođe i minđuše koje su pronađene na ugljenisanom telu prepoznao je otac, što je kasnije DNK analiza i potvrdila. 2. marta policija je napravila zasedu na mestu gde je pronađen ugljenisani leš, a sa nadom da će se ubica pojaviti na mestu zločina. I pojavljuje se zaista jedan mladić od 26 godina u kasnim večernjim časovima, koji se zvao Marko. Policajci su mu odmah prišli i tražili su da se legitimiše. I bilo im je jako sumnjivo što je on za pojasom imao jedan peškir na kome su bile mrlje krvi. Takođe, ovaj mladić je došao svojim automobilom i kada su policajci uradili pretres automobila i kada su otvorili gepek, u gepeku se nalazio ašov, što je policajcima bilo jako sumnjivo, jer šta će on na tom mestu sa ašovom i sa krvavim peškirom? I naravno, priveli su ga u Mitrovački SUP, jer Mitrovica je nadležna za celu tu regiju, kao što sam već rekao. I kada su izvesnog Marka pitali šta je on tražio tamo na tom mestu, on je rekao, znate šta, ja sam homoseksualac i očekivao sam svog ljubavnika koji je trebao da dođe iz Novog Sada i sa nekim nestrpljenjem i uzbuđenjem sam ga čekao sve vreme. Šta je tu jako interesantno? Ako neko za sebe i danas kaže da je gej, onda je taj 99% zaista gej. Jer ne znam ni jednog lika iz kriminogene sredine, pa mislim ne samo iz kriminogene, nego i iz kafanskog života, ako nije gej,
On ne voli ni šale na taj račun, čak ljudi iz kriminogene sredine su jako agresivni prema osobama za koje znaju da su recimo gej osobe, a ne poznajem ni jednog kriminalca koji bi se izjasnio da je gej ni sada u ovim savremenim vremenima, a da zaista nije gej, mada to je zaista čudno, pogotovo u zatvorima je jako opasno da neko dospe posle nekog krivičnog dela i da se izjasni kao gej. Ovi bi ga tamo rastrgli. Tako je raspoloženje prema ljudima koji se izjašnjavaju kao gej. Sada, pričam znači za ovo vreme, a 90. godina da neko kaže ja sam gej, čekao sam svog dečka iz Novog Sada da dođe, a da nije gej, to je zaista nemoguća misija. Šta je isto interesantno za tog mladića koji se izjasnio da je gej 2. marta te 1998. godine? On je radio kao obezbeđenje u klubu Alcatraz u tom periodu kada je priveden i kada je rekao da je gej. Kako je policija dalje postupala sa ovim momkom i kako je tužilaštvo uzelo za ozbiljnost njegove izjave, ne povodom toga što se izjasnio da je gej, nego je ovaj mladić priznao da je izvršio krivično delo ubistva Marije Livade, znači na prvom saslušanju, a kako se kasnije ispostavilo, Marija Livada je zaista i ubijena njegovim pištoljem. On je priznao krivično delo ubistva koje je izvršio nad Marijom Livadom. On kaže da je Marija sela sa njim u njegov automobil, da su se odvezli na rumsko izletište kod jezera Borkovac, da je on pokušao da je nagovori na seks, ali pošto je ona to odbila, on ju je iz svog pištolja ispalio jedan metak u glavu. I pošto je shvatio da će isprljati svoj automobil, on je njoj navukao plastičnu kesu na glavu. I šta radi sa njom dalje Marko? On kad joj je tako navukao tu kesu na glavu, ona je mrtva pored njega, on sa njom kreće put Inđije. Usput se zaustavio na jednoj benzinskoj pumpi i kupio je 3 litra benzina. I kada je stigao do inđijskog naselja Aleje, on je izvukao Mariju iz svog automobila, odvukao ju je tako do jednog šibljaka, stavio ju je tamo, izvadio je pištolj i pucao u nju još 5 puta iz svog pištolja, a onda ju je polio benzinom i zapalio. To je bilo priznanje ovog momka Marka M. Šta se dalje dešava? Nakon ovog priznanja, on u pritvoru sigurno priznaje da nije bio sam u izvršenju ovog krivičnog dela i bivaju uhapšeni i ostali vinovnici ovog događaja. Između ostalih i vlasnik Alcatraza Neša Petrović. A ko je bio taj čovek koji je bio vlasnik kafića? Nebojša Petrović zvani Neša bio je sin jedinac svojih roditelja, čija imena sada nećemo spominjati. Inače i oni su pokojni. Nešin otac bio je u tom periodu poznat u Rumi što je jedini nosio perčin. Gospodin i gospođa Petrović su svog sina preko svojih veza zaposlili u opštinskom sudu u Rumi. I dok sam istraživao ovaj slučaj, neki ljudi su mi ispričali i neke anegdote o njemu. Jednom prilikom Neša je otišao do katastra i pitao je službenika gde se nalazi ulica Nebojše Petrovića jer bi on tamo hteo da kupi neku nekretninu. I službenik je uzeo, listao, tražio tamo gde bi mogla da se nalazi ta ulica i rekao mu je da u Rumi ta ulica ne postoji. A Neša je na to onako odreagovao: sramota! Kako ne postoji ulica Nebojše Petrovića? Znaš li ti u stvari ko je Nebojša Petrović? A službenik je onako rekao: pa mislim stvarno ne znam, a ko je on? A Neša je onako ponosno na opšte iznenađenje službenika rekao: pa ja sam Nebojša Petrović. Kao da je on narodni heroj i kao da je oslobodio Rumu od fašista. Ali ova anegdota nam govori mnogo o samoj ličnosti Nebojše Petrovića. Kao prvo, sama ideja
da bi neka ulica trebala u Rumi da nosi njegovo ime dok je on još živ, govori o njemu da je on imao jako veliki ego i veliku potrebu da ga ljudi uvažavaju i da mu se dive. Čak je bio i frustriran što okolina ne prepoznaje njegovu veličinu. Kao drugo, način na koji se on predstavlja kao Nebojša Petrović i busa se u grudi, ukazuje na narcisoidne crte ličnosti ovog čoveka. Možda to na prvu loptu deluje kao šala, ali u njegovom slučaju to sigurno nije bila šala. I kao treće, ta teatralnost, ta potreba da bude glavni, da bude poznat, ukazuje na kriminalne sklonosti. Kad neko ko je neobrazovan želi da bude poznat, on ili ulazi u reality ili postaje kriminalac. Ja ne znam da li je Neša bio pripadnik neke paravojne jedinice u tom periodu za vreme rata. Ipak je to Ruma, znate, tu su se dešavale razne stvari za vreme rata. Bez obzira što je Ruma višenacionalna sredina i što i dan danas živi veliki broj Hrvata u ovom gradu, veliki broj pripadnika srpske nacionalnosti, a i nekih drugih, je išla u tom periodu preko granice i bavila se raznoraznim kraduckanjima. Sada, da li je i Neša bio jedan od njih, to zaista ne znam. Međutim, on kasnije u Rumi otvara diskoteku Alcatraz, od kojih para, to je samo on znao. Samo ime diskoteke aludira na to da će se tu u budućnosti okupljati opasni momci. I tako svi u Rumi počinju da ga u tom periodu zovu Neša Alcatraz. Tako ćemo ga i mi zvati, Alcatraz. Ukupno je u istrazi zbog ovog ubistva bilo 5 ljudi. Dakle, Neša Alcatraz, koji u tom trenutku ima 38 godina, Marko M, njegov radnik obezbeđenja, zatim A.R. iz Inđije, vlasnik automobila Juga 45, kojim je leš nesrećne devojke prevežen do mesta gde će biti spaljena. Zatim Dejan Č. iz Rume, koji je imao 27 godina, i Dragan S. iz Rume, koji je imao 23 godine. Ova petorica su u toku istrage prebacivala krivicu sa jednog na drugog. Te ovaj je ubio, te ovaj je silovao, te ovo je bilo, te ono je bilo. Ali ono što je najčudnije u ovoj priči je sledeće. 28. februara, to je subota pre podne, kada su Marijin otac i brat Mariju mahnito tražili kod prijateljica, kod prijatelja svuda, gde su mogli da pomisle da bi ona bila, ova petorica sede u kafiću Taverna u Inđiji i vode veoma poverljiv razgovor. Prema kasnijoj istrazi, ova petorica su bila prisutna u klubu Alcatraz kada je Marija ušla tamo i zadnji put viđena. Šta oni sada traže sledećeg jutra u Inđiji, u kafeu Taverna i o čemu oni tako poverljivo pričaju? Ako ne o događaju koji se desio prethodne noći u klubu Alcatraz. Na prvom suđenju prvooptuženi je bio Nebojša Petrović, vlasnik Alcatraza, i Marko M, koji je apsolutno ispao iz priče glavno osumnjičenog i više nije imao veze sa onom izjavom koju je dao, nego je sad tvrdio da je on te večeri video kako Marija ulazi u Nešinu kancelariju i da je posle toga niko nije video. Sada, kako je ta devojka ubijena iz Markovog pištolja, a da on o tome ništa ne zna? I šta će on na tačnom mestu zločina ako on o tome ništa ne zna? Zašto je nosio ašov? Da li je on došao po zadatku koji mu je zaista dao neki njegov ljubavnik? Možda je on stvarno bio gej. Inače, za Nebojšu Petrovića se ne zna da je on ikada imao devojku, a za Marka M zaista ne znam. Njegova izjava u policiji je da je on gej i da čeka svog ljubavnika. Ja sada ne znam po kojoj to svetskoj romantici u gej populaciji se ljubavnik čeka ašovom. I to na nekom smetlištu, gde se u šiblju nalazi leš spaljene devojke. Sa druge strane, Nebojša Petrović je na tom suđenju tvrdio kako je video Mariju Livadu kako odlazi sa Markom M, njegovim automobilom, u nepoznatom pravcu. A ovaj što je vlasnik Juga, kojim je prevezena mrtva
Marija Livada. On tvrdi da on te večeri uopšte nije ni bio u Alcatrazu, čovek iz Inđije koji ima 43 godine, nego je bio kod kuće i spavao je. A gdje je bio tvoj automobil to veče, prijatelju? I otkud krv u tvom automobilu? Istraga je vođena jako traljavo, tužilaštvo je podiglo optužnicu na osnovu onoga čime je policija pothranila istu i tako je vodila ovaj postupak. Na kraju je kao jedini krivac preostao Neša Alcatraz, koji je doduše tvrdio da on isto krivično delo nije izvršio. Nekoliko puta mu je izricana kazna zatvora po članu za koji je terećen. Terećen je za teško ubistvo i po tadašnjem zakonu sud u Sremskoj Mitrovici mu je 2 puta izricao kaznu zatvora u trajanju od 20 godina. Međutim, Vrhovni sud prvo Jugoslavije, a kasnije Srbije, ovu presudu je obarao. U oba slučaja je oborena od strane Vrhovnog suda i suđenje je išlo opet svojim tokom iz početka. Nebojša je nekoliko puta i puštan posle pada presude, pa mu je opet određivan pritvor iz početka u trajanju novih suđenja, takav je zakon kod nas. I na trećem suđenju u Sremskoj Mitrovici Viši sud ga je osudio na 40 godina zatvora. Međutim, apelacija je oborila ovu presudu i suđenje je vraćeno na ponovni postupak. Na ponovnom postupku iz 4. puta Viši sud u Sremskoj Mitrovici je Nebojšu Petrovića osudio na 20 godina zatvora, međutim, apelacija u Novom Sadu je ovu presudu preinačila na kaznu zatvora od 15 godina. Suđenje Nebojši Petroviću je trajalo 12 godina, s tim što je između prvog suđenja i zadnjeg suđenja bio jedan period koji je Nebojša Petrović proveo na slobodi. Između trećeg suđenja i 4. suđenja Nebojša Petrović je proveo skoro 4 godine kao slobodan građanin, odnosno kao građanin koji je čekao najstrožu presudu braneći se sa slobode, što je krajnje neuobičajeno. Znači, on je u prva 3 suđenja proveo 6 godina, 4 meseca i 24 dana u zatvoru. A onda skoro 4 godine slobode do 2010. godine, kada mu je u maju mesecu izrečena kazna zatvora u trajanju od 15 godina od strane Apelacionog suda iz Novog Sada. I upućen je na izdržavanje 15-godišnje kazne zatvora u KPZ Sremska Mitrovica. Ova kazna zatvora izrečena mu je 22. novembra 2010. godine. U ovu kaznu zatvora od 15 godina, naravno, trebalo je da mu se i računa kazna zatvora koju je proveo prethodno, a to je znači kazna od 6 godina, 4 meseca i 24 dana. Ukupno je trebao da robija još 8,5 godina. Trebao je da izađe negde početkom 2019. godine iz zatvora. I dok je Neša Alcatraz robijao, Alcatraz je promenio vlasnika, menja se i naziv kluba, kasnije je ta diskoteka zapaljena i izgorela je 2007. godine. Na tom mestu je sada neka stambena zgrada, ali duhovi Alcatraza kao da i dalje šetaju ulicama Rume i traže istinu o smrti Marije Livade. Međutim, šta se dešava? 2012. godine dolaskom predsednika Nikolića, koji je dao opštu amnestiju za sve zatvorenike, zavisno koja je kazna u pitanju, od 10% njihove kazne do 25% kazne pomilovanja, odnosno amnestije, i Neši je smanjena kazna u trajanju od skoro 4 godine. Tako da je on izašao 3. avgusta 2015. godine iz zatvora. Po izlasku
iz zatvora, Neša Petrović bavio se sada ko zna kojim sve kriminogenim aktivnostima, zato što nije mogao da radi sada ponovo u opštinskom sudu u Rumi, ali s obzirom kako se zakonodavstvo i sud ponašao prema ovom čoveku, ne bi me čudilo da su ga vratili na isti posao. Jednom prilikom 2018. godine Neša je čak bio i uhapšen zato što je kod njega pronađeno vatreno oružje. Zbog ovog pištolja koji je pronađen kod njega, podneta mu je krivična prijava, bio je 30 dana u istražnom zatvoru, da kaže odakle mu je. Pošto nije rekao ništa, pokrenut je krivični postupak protiv njega, ponovo je pušten da se brani sa slobode, čekana je presuda, međutim ona nikada nije izrečena jer je početkom 2019. godine, tačnije 4. maja 2019. godine, Nebojša Petrović umro od raka kože. Ostala je misterija zašto je uopšte Marija Livada došla te večeri u kafić Alcatraz i zašto je otišla u kancelariju Nebojše Petrovića. Šta je moje mišljenje o ovom veoma konfuznom slučaju? Pre svega, mislim da je Neša Alcatraz zaista bio umešan u ovo krivično delo ubistva i da je s pravom robijao. Jer pre svega nekoliko puta je padala njegova presuda, pa je on izlazio na slobodu, pa opet išao u zatvor, da bi na kraju odrobijao koliko je odrobijao sa tim nekakvim skraćenjem koje su dobili svi zatvorenici te 2012. godine i ne bi sada o stalnoj toj Tominoj amnestiji. Hteo bi da kažem o Neši. Da je Neša Alcatraz, a očigledno da je bio napaljen tim Krimi Jimmy pričama, da je robio tuđu robiju, on bi po izlasku iz zatvora radio to što rade kriminalci u svim zemljama sveta. Međutim, on po izlasku iz zatvora, on se nikome ne sveti, ništa se nije desilo, ne zna se čak da mu je neko od nekih navodnih dužnika možda uplaćivao za zatvorsku kantinu ili možda dao neki novac. Ne postoji nikakva operativna informacija da je dobio neke pare u smislu ajde robijaj tuđu robiju. Po mom mišljenju ovde postoje dve mogućnosti kako je došlo do ovog krivičnog dela. Pre svega, postoje indicije da su sva petorica učestvovala u krivičnom delu silovanja nad Marijom Livadom i da su se dogovorila da istu ubiju i da kasnije spaljivanjem prikriju svoje krivično delo. Jedan od njih, zapravo MM, odlazi onim Ašovom da zakopa ostatke izgorele Marije Livade, jer je video da se diže velika prašina oko njenog nestanka. Jer šta on traži na tom mestu gde je ostavljen leš spaljene devojke sa Ašovom? I ima još krvavi peškir iz prethodne večeri, zapravo čistili su automobil ili šta su već radili tim peškirom. Jer najverovatnije da je hteo i taj peškir da zakopa sa njom. Pronađen mu je pištolj koji je imao na dozvolu iz koje je ubijena Marija Livada i nije odgovarao ništa. Ja zaista ne znam ko je taj MM, osim ako to nije bio predsednikov sin. Samo je on možda u tom trenutku, koristeći razne bezbednosne sisteme, mogao da izbegne eventualno neko ubistvo ako ga je planirao. Jer ne vidim nikog drugog da ima toliku moć da postoje takvi dokazi protiv njega, a da na kraju ne odgovara ni dan robije. Nisam obavešten, ali najverovatnije da je ovom MM isplaćeno to što je bio u istražnom zatvoru o trošku države. Znači, plaćeno mu je najverovatnije to što je bio u istrazi. Jer dokazano je da nije kriv. Čak i da mu je ukraden pištolj, on to nije prijavio. Kasnije je taj isti pištolj pronađen kod njega. Ako može otac jednog maloletnog dečaka da zbog pištolja, zato što je taj maloletni dečak ukrao svome tati pištolj i napravio je tamo neki džumbus koji je napravio, da odgovara umesto svog sina i da bude osuđen na maksimalnu kaznu, ne vidim zašto u ovom slučaju nije osuđen i ovaj vlasnik oružja, a isto je postojao taj zakon.
Znači, ako se iz mog oružja izvrši neko krivično delo, ide se na robiju. Ja sada ne bih hteo da spominjem nesrećni slučaj u lovu koji se desio kada je jedan pripadnik SAJ-a, koristeći oružje, odnosno karabin svog komandanta, greškom ubio svog kolegu, a kasnije je tim istim karabinom i sebi presudio komandant jedinice, zato što je pozajmio karabin za lov, dobio je 5 godina zatvora. To je bilo 90. godina. Znači, ako jedan komandant SAJ-a može da bude osuđen na 5 godina zatvora, nije mi jasno kako je ovaj Marko izbegao krivičnu odgovornost. Druga varijanta je da je ovde zaista postojala neka gej veza. I da su sigurno dvojica od ove petorice bili u gej vezi. Jednom od te dvojice možda se Marija Livada dopala ili možda se neko od te dvojice Mariji Livadi dopao, pa je počeo neki flert, a ovaj drugi je bio ljubomoran i došlo je do ubistva. I onda oni sada štite jedan drugog, jer nema veće ljubavi od gej ljubavi, i onda samo tako vidim da neko ode na robiju i da od robija nečiju robiju. Ne vidim drugo objašnjenje. Na kraju krajeva, čovek koji je uhvaćen prve večeri, on je rekao da čeka svog ljubavnika. Da su ovi bili strpljivi i da su ostali u zasedi, možda bi se pojavio i taj drugi ljubavnik. Pa bi onda morali da objasne ko je zapravo koga čekao i ko je sa kim u kakvoj vezi. Očigledno da i policiji se tada nešto nije radilo baš kako treba, jer ova istraga je krajnje traljavo odrađena, ma ko da ju je radio. Ovo je vrhunac ludila i od strane tužilaštva, a i od strane policije. Osim, kažem, ako nije zaista predsednikov sin umešan u tu priču. Pa onda nisu smeli da preduzimaju određene zakonske mere. Nažalost, epilog svega je da je izgubljen jedan mladi život, jedna buduća nastavnica fizičke kulture koja bi vaspitavala generacije i generacije mladih da se bave sportom, da se ne bave drogom i da se ne bave kriminalom. Je nastradala od strane jedne organizovane mafijaške gej grupe, pa čak i sva petorica da su bila gej ili da nisu bila gej. Imamo 3 i više lica. Po sadašnjem zakonu imamo organizovanu grupu koja je u udruživanju radi zajedničkog zločinačkog poduhvata. I ja verujem da i dan danas duh ove mlade devojke lebdi iznad ulica Rume, i ne samo Rume, nego Inđije, Sremske Mitrovice i čitavog tog područja, i traži istinu o njenom stradanju i traži pravdu, za koju mislim da nije zadovoljena. Na kraju krajeva, kako mnogi kažu iz Rume dok sam radio ovaj slučaj, postoje prirodni zakoni, postoje državni zakoni, postoje vojni zakoni, postoje crkveni zakoni, postoje Božji zakoni, koji su jedini uz prirodne, koji se ne mogu korumpirati i koji će po verovanju građana Rume jednog dana delovati i vratit će se kao bumerang i olupaće se o glave svih onih koji su učestvovali u ovom krivičnom delu, a nisu kažnjeni, ili, kako građani Rume kažu, ne daj Bože, o glave njihovih naslednika. Jer smrt Marije Livade i dan danas se prepričava po rumskim kafanama. Toliko imam da kažem o ovom slučaju, a mi se vidimo u sledećim čudnim pričama, a do tada ja vas pozdravljam.